Dobroveče, dragi gledalci. Večeras ćemo da upoznamo šampiona u bodybuildingu, vlasnika ahila i teretana po celoj Srbiji. Dobroveče, Aleksandre. Dobroveče. Sa nama Aleksandar Đorđević, poznati kao Simetrija. Da. Zašto taj naziv? To me uvek zanimalo. Pa zašto sam simetričan? Šalim se. Mislim i ne šalim se. Pobeđivao sam na takmičenjima i onda još davno su mi rekli ovaj mali je dosta proporcionalno i simetričan. I tako je bilo. Znaš ovaj mali simetrija, znaš nešto je simetričan simetrija i krenulo tako simetrija i ostalo. I tako je ostalo? Ostalo. A i uvek me zanimalo, uvek nekako nadimak prati neku dobru priču, pogotovo kad je sport u pitanju. Da. Negde kod vas je to uvijek bilo je, ja rekao ja idem u teretanu da se spremim, ja sam skroz asimetričan, rekao moram malo da se namestim za kadar, da mogu da pariram. Jest. Drago mi je što ste došli i drago mi je da imam priliku da vas upoznam. Ja sam vas ispratio po internetu i vaš odnos sa vašim radnicima i generalno ahil i teretane su najpoznatiji u Srbiji i baš sam vam malo pre rekao da sam bio u Sava centru nova koja se otvorila. Takve su sprave neke nove da ja stojim sa strane i gledam kako se radi ova sprava, pa me bude sramota, ima puno ljudi, a ja rekao ja ću bučice. Da. Klasika. Jeste. Vrhunski, da. Volio bi da vas upoznam ja i moji gledaoci. Kako ste vi odrastanje imali? Pa odrastanje je bilo teško. Odrastanje, ono što se kaže, adolescenskog perioda je to, taj period 90. godina. Rođen sam u samom centru Beograda, na Zelenom vencu, tu sam odrastao, Terazije, Palas, što se kaže, Saborna crkva, to je taj krug gde sam odrastao, ponikao, išao sam u školu Kralj Petar, nekad braća Ribar, zatim upisao Petar Drapšin i tako dalje, pa onda išao u mašinsku školu na Zvezdari. Suštinski najteži period za celu našu naciju, mislim da je taj u ovom novijem vremenu. Kada vladavina zakona je bila na jako niskom nivou, kriminalne grupe su cvetale, klanovi, što se kaže, i tako dalje. U tom periodu sam počeo da radim vrata, što se kaže na vratima. Jednostavno nisam mogao da se prehranim. Nisam mogao da se prehranim, da se to, jer imali smo mi za normalan život, ali jako teško i želeći da napredujem da jedem mesa više, da kažem iskreno, i da kupim jaja, jer vam u bodybuildingu treba više proteina, jel? Toga za to nismo imali. Znači, napravi se, znate, paprikaš, napravi se pa dobijete vi porciju, ali vi trebate pojedete po obriku 200, 300, 400 grama mesa ili 10-15 belanaca, vi za to nemate para i onda moraš, hoćeš, vidiš, drugi nose patike, bile su Air Max, tada, Danone trenerke ili ove, kako se zove, Barsa, pa su bile Carrera jakne i tako dalje. Vi za to nemate i onda vas pitaju hoćeš da staneš tako krupan, veliki, hrabar, što kažu oni, staneš na vrata. Ja stanem na vrata i tako sam krenuo da prvi moji koraci su ti, onda sam krenuo da držim treninge. Je bilo plaćeno to na vratima tada? Pa jeste, dobijali smo otprilike 30 maraka do 50 maraka je bila noć. Kad postaneš šef uzimaš više. Ja sam vrlo brzo postao šef i onda sam držao obezbeđenje u više diskoteka. Suština je što tada na ulici i na vratima stekneš prijateljstva i poznanstva koja ti ostaju za ceo život. I ja sam stekao ta poznanstva i prijateljstva. Neki ti ljudi su danas u senci, ne žele da budu viđeni, ali su mi i dalje drugovi i nikad ih se nisam odrekao. Neki su doktori, neki policajci, neki su generali, neki su službenici, neki su državni službenici, neki privatni, ali sada ta prijateljstva su ostala trajna i neraskidiva. Koliko je teško bilo, vi ste dete 90-ih i to vreme je bilo burno i čudno i teško. Je vam bio život u opasnosti tada kad ste radili na vratima? Mnogo puta. Mnogo puta, bilo je dosta pucnjeva, znate da su svi nosili pištolje, što ja ne mogu da uđem, pa vidiš da si u trenerci, ti ćeš da mi kažeš i tako kreće frka, pa te onda čekaju
da ti vrate ako dobiju, što se kaže, izvuku deblji kraj, pa onda ti se razračunavaš s njima i tako dalje. Tako da, jedno jako teško vreme koje ne bih želeo da se ikada više ponovi u Srbiji. Jeste trenirali nešto pre? Jeste bili skloni nekom sportu pre teretane? Da. Mnogo sportova sam trenirao. Otac pokojni mi je bio fudbaler. Ja sam, moje dvoje deda, jedan deda je u JNA bio u kontraobaveštajnoj službi i tako dalje, radio je i bio je u upravnom odboru, pukovnik u upravnom odboru Partizana, tada davnih godina, pre nego što sam se ja i rodio. Tata igra u Partizanu, a drugi deda mi je radio u UDBI i kasnije u Rodnoj kući Beograd bi imao funkciju. Tako da sam stekao neka, znate, oni su imali mnogo kumova, drugova iz raznih resora bezbednosti i tada u to doba i onda su nam ti ljudi dolazili kući i slušao sam razne priče i znate kako, kao u filmu Balkanska pravila, ostaju ti, iza njih ostaju njihova deca, pa unuci. Prenosi se generacijski. I mi se generacijski družimo i poznajemo i drago mi je da takvi ljudi postoje. To su neki stubovi srpskog društva od tih starih, da kažem, nekih Srba, pravih Srba, koji su neiskvareni, pravili nas i uvek znam šta su mi pričali, sve možeš da izgubiš, samo nemoj da izgubiš obraz i svoju ljubav prema otadžbini. I to ćete, ja mislim da će nas to sve očuvati jedino, pored mnogo zlih ljudi, zlih jezika i zlih misli. To je nekako najbitnije, da se to očuva. Pa najbitnije. Zato mene mnogi i mrze. Zato što kažem ono što mislim. Znate šta je suština? Što ne mogu da shvatim da, to bih nazvao tragedija jednog društva, jednog vremena. Ljudi ne trpe tuđ uspeh. I to mi je najžalije, znate. To me onako najviše boli kod nas Srba koji smo prošli Kajmakčelan, koji smo prošli Golgotu Albanije, koji smo prošli Cer, koji smo prošli i Drugi svjetski rat koji ima mnogo žrtva u bratoubilačkom ratu, koji smo prošli Balkanske ratove, Kosovo. Sve smo to prošli i onda što je on to napravio, ma nisu to njegovi Ahileji, ne samo za mene, za mnoge ljude. I uvek se stvara ta, kako bih rekao, ta konspiracija neka gde ljudi diskutuju, ma nije to njegovo, to je, ne pričam samo o sebi. Jasno. A u konkretnom slučaju navodim i sebe. Ne, nije to njegovo, to je neki političar mu dao pare, pa mu je dao pare sa asfalta, pa mu je dao pare. Ljudi, ko je kome dao pare? Pa ko kome daje tako pare? Možda im je lakše da prihvate vaš uspeh zato što oni nisu uspeli, nisu krenuli od nule, kao što ste i vi krenuli, a napravili ste nešto što je veliko, vi ste prepoznatljivi, ja mislim da god da se pojavite, za vas se zna. Mi imamo strane partnere i te ugovore čuvamo i iz Amerike, i iz Velike Britanije, i iz raznih evropskih zemalja, od kojih kupujemo sportsku opremu, koje zastupamo. Evo, videli ste, na primjer, jednu od kompanija koja se nalazi, ne bih sad javno da iznosim gde se nalaze čije sprave. Ja sam direktno bio tamo u fabrikama i potpisao ugovore o strateškom partnerstvu. Ti ugovori u strateškom partnerstvu se strogo čuvaju, jer to ne sme biti prezentovano, oni su tako tražili. Gde Ahilej promoviše na određeni način njihovu opremu i oni snimaju filmove tu, ove dronovima i tako dalje. I to prezentuju da se, na primjer, u Srbiji, u najjačem brendu u ovom delu Evrope, znači ja moram da podvučem da je Ahilej sa trenutno 30 objekata, uskoro 35, 40, 5 je u otvaranju, je najjači brend u ovom delu Evrope, jedan od 5 top brendova u Evropi. Svaka čast. Zašto? Zato što imamo članstvo od preko 110.000 ljudi. Znači, 110.000 ljudi su članovi Ahileja. Svi ti ljudi imaju e-mailove kod nas, mi im šaljemo ponekad planove ishrane, ja se izvinjavam. Ništa. I tako dalje, obaveštenja o našim takmičenjima, mi imamo dosta sportskih udruženja gde su ljudi baš želeli da ja budem taj koji, ja kažem, zašto ja, dajte malo, molim vas, neko drugi, kaže, Sale, pa ti si simetrija. Ja kažem, pa dobro, ja sam simetrija,
a može neko drugi da bude tu, ne mogu svugdje da idem da budem prisutan. Ne, samo ti tako ćeš privući ljude, a meni je, verujte, najveća satisfakcija kada toliki broj ljudi u Mirjevu, na Voždovcu, u Novom Sadu, u Zemunu, sada ne nabrajam sve, znači dolazi zbog mog šampionskog uspeha, zbog toga Ahilea, zbog toga šta smo mi uradili i u autosportu, i u borilačkim veštinama. Vi znate da imamo MMA najpoznatije borce, Marko Bojković je sada trenutno jedan od naše dete, jedan od najpoznatijih boraca. Ja vidim jednu njegovu objavu, vidim 1 milion ljudi. Meni je to, kada Ahile i moj brat Ivan Đorđević Icko i ostali objavimo neke stvari vezane za sport, za podršku invalidima, za podršku... Humanitarni rad. To mi je jako bitno. Znači, Zokiju, direktoru Zvečanske ulice, on zna da 20 godina ja i pre nego što sam imao Ahile, ja pomažem Zvečanskoj ulici. Pa onda drugom Zokiju, direktoru škole za posebne potrebe sa decom. Ja bih voleo ovim biznismenima i ovim ostalim i funkcionerima i nefunkcionerima i ostali da odu, i ovim ljudima normalnim, da odu da vide tu decu koja ne mogu da se staraju o sebi, koja, da ne pričam sad šta rade, i ti roditelji koji unesrećeni dovode tu decu, a i da vide ovu decu a i što kaže Deja, invalidi, da vide te ljude. Kod mene svi invalidi imaju besplatno. Kao što policajci, na primer, u svim sferama imaju 50% popusta u Ahileima, i vojnici, i bezbednosno informativna agencija, i zdravstveni radnici, njihove porodice imaju isto popust, i kaže, evo ga, ovaj je čovek vlasti, on to zato daje njima, znate. Ma ne dajem ja zato. Nemam ja kome da podilazim i ne podilazim. Ja dajem to zato što su ti ljudi stubovi našeg društva. Oni ne mogu da shvate šta je vojnik. Moj brat je vojnik, poginuo je. Razumete? Nekad davno. Nije rođeni, ali moji prijatelji su bili policajci, poginuli su na Kosovu. Radili smo zajedno na vratima, pa su poginuli 99. Znači, koga vi zovete kad ste u problemu? Policiju. Ko vas brani? Vojska. Ko brine o državi? Državna bezbednost. Ko vas leči kad ste bolesni? Pa lekari i te medicinske sestre. Isto, ne lekari samo, medicinske sestre brinu o vama. Zato je Ahilej njima dao popust i njihovim porodicama, i uvek ću im dati popust. Ma šta ko mislio? A koliko utiču ti negativni komentari ili loša procena ljudi na vas? Pa mnogo. Znate šta? Usporavaju vam uspeh. Pa znate šta, meni je žao što, na primjer, postoje ljudi u strukturama, kako bih vam to objasnio, da ne povredim nikoga, da budem iskren. U raznim sferama društva, uključujući i pojedince koji koriste svoj trenutni položaj da dobiju neki poen tako što će okaljati, na primjer, mene ili nekog čoveka koji je toliko uz ovu državu i koji voli toliko ovu državu. I najviše me bole, kao što sam rekao na početku, te priče. Nemojte da mislite da sad pominjem ja ove određene ljude, da ih ne nazovem budale, koji pričaju tako razne budalaštine. Mene boli kad pričaju neki ozbiljni ljudi šta je pozadina kao Ahileja. Pa prave neke teorije zavere. Ja im kažem, ljudi, zašto ne dođete, vrlo jednostavno to 100 puta kažem, jel postoji poligraf? Jer kako ja da dokažem nešto što nije? Dobro, okej. Evo, ja volim što skoro mi je ušla poreska kontrola, što je sasvim legitimno i normalno u državi, ja ne bežim ni od čega. Izvolite da proverite, meni je drago da organi rade svoj posao i da jednostavno ja plaćam porez u ovoj državi. Ja imam veliku prijavljenu platu, što zakon dozvoljava, jer ja sam direktor. Ja za to plaćam porez. I pitao bi te što imaju radnike neprijavljene i ostale, šta oni... Prijavljene 4 sata. Prijavljene, tako je, ili rade neke stvari koje pa onda im je najbolje, jer oni, znate kako, u psihologiji čoveka on gleda i vidi na onim društvenim mrežama, pojavljaju se neki sale,
ono, kao on je kao neki builder, kao ovo ono, i kao radio je vrata i sad idu te priče i kao, ma odjednom 30 Ahilea. Ma daj, kao ta priča. Ljudi, nije to odjednom. Kad je prvi Ahilej otvoren? 2013. godine. Znači, pre, evo sad, 12 godina. Dobar Tada je period. prvi Ahilej otvoren i tada je krenulo sve. Polako. Naravno, to se stvaralo godinama. Ja sam i dalje radio, držao treninge, radio obezbeđenje, držao sam mnogo autoperionica, i sve te pare koje sam zarađivao, ja sam za te pare kupovao sprave. Razumete? Znači, odvajao sam, ne idem na letovanje, ja kupim sprave. A sprave su, boga mi, skupe. Sprave su jako skupe, da. I godinama i ušteđevine. Prodao sam dedinu kuću u Lazarevcu i majčin stan na Zelenom vencu da bi kupio sprave. Razumete? I kupio sam sprave. Prodao sam još jedan stan koji sam nasledio i kupio sprave. Vi ste svesno ulazili u taj rizik. Jeste se plašili možda neuspeha? Jeste, to je rizik. Pa plašiš se da će ti radi ovaj Ahilej, da li neće ti radi. Ali ljudi prepoznaju nas, ljudi nas vole. Dobro, imate uvek one što vas ne vole, je li tako? Ali suština je što ljudi vole Ahilej. 110.000 ljudi koji dolaze kod nas. Od toga efektiva članstva je 50% uvek. Znači nekih 55.000 ljudi je uvek prisutno u Ahilejima. Da, aktivno. Tako je, oni vole mog brata Ivana koji vodi borilački sektor. Evo, pravili smo u areni u partnerstvu sa FNC-om veliki događaj u junu mesecu, julu, kad je bio u Beogradskoj areni. Da li znate da je Beogradska arena, ona prima 20.000 sedećih mesta i tako dalje. Mi smo popunili onaj donji red oko ringa. Bilo je 23.000 ljudi tada prisutno i gledalo je Ahilej i FNC. 23.000 ljudi je gledalo. Tako da je to naš uspeh. To je naš uspeh. Autosportu isto imamo kola. Ovi svi pričaju otkud kola, šta kola. Oni ne znaju šta su kola, kakav je to vid promocije. Ljudi vole da voze kola. Mi iznajmujemo, bavimo se iznajmljivanjem automobila. Da im razrešimo i to zašto je zabranjeno iznajmiti auto kad imaš rent-a-car, ne znam. Je to zabranjeno? Meni znači kada neki ozbiljan čovjek vozi auto koji je iz Ahileja, učestvujemo na autotrkama, tu smo drugi u državi, još se borimo u nekim sferama, smo prvi u državi, a u nekim drugi. Pa se sada ja i oca borimo da budemo prvi, imamo naše vozače, učestvujemo na tim takmičenjima. Kako dođete na ideju za sva ta takmičenja, da toliko razradite vaš brend? Pa, znate kako, jedino to je ono pitanje, kaže, šta će njemu toliko, ja ponavljam, sve tih sportskih udruženja. Znate, sad, to kad pitate neku čoveka, da ga nazovem onako, normalno koji je studirao i učio, sad ne znam da li da bude pravnik ili da bude poreski inspektor ili da bude on uđe na EPR i vidi 35 udruženja ili klubova. On ne razume, imati i karate udruženja 30 i tako dalje, gde je jedan čovjek i mnoge druga. Oni ne shvataju da se ljudi vezuju za kult ličnosti. Razumete? I sada, da bi ti privukao određeni krug ljudi u jednom kraju, znate kako, u Beogradu su vam uvek krajevi, kao i u Novom Sadu i tako dalje. Sad ti kod njih moraš razviti taj karakter takmičarski. I onda mi organizujemo ta takmičenja interna kod naših teretanova gdje dajemo nagrade i hranarine i putem nagrade u proteinima, novcu i tako dalje, nebitno, da bi ih stimulisali da oni rade i treniraju. A zašto? Sad ću reći, postoji, nisam ja toliko dobar čovjek, znači postoji ljubav, postoji opšte dobro i postoji finansijski interes. Da. Ahilej d.o.o. postoji zbog finansijskog interesa. A udruženja postoje tu da bi ja promovisao brend Ahileja tako što ti, evo, možemo na ti? Može. Ti ideš u teretanu. Da. I znaš za koju si teretanu uvek čuo da je najbolje. Zato što vi trenirate tamo, pa ja organizujem takmičenje u benču, pa takmičenje u ovome, pa takmičenje u onome, pa se vi takmičite, pa kažete vi dobio sam 5 kanti proteina. Onda, razumete, znači to je suština svega, da ti privučeš, da nađeš modalitet kako ćeš da privučeš ljude. I opet dolazimo do jedne osnovne stvari. Da one dangube ili nezadovoljni i zavidni ljudi u svim strukturama, ponavljam, u svim strukturama,
oni koji ne pripadaju nikome, oni koji su u opoziciji, oni koji su delovi vlasti, znači svi ljudi razmišljaju, kaže, Crko, da Bog, da vidi šta ima, vidi on, znači vidi šta je napravio, ma to nije njegovo. Baš volim to što pričate, jer to daje meni snagu da se borim i da budem veći. Motiviše me da budem veći, jer sam sve sa 10 prstiju napravio i ponosim se time, a krenuo sam bukvalno od nule, a mnogi nisu krenuli od nule. Sad, zanima me, šta je vas, na primjer, motivisalo kada ste napravili prve korake da krenete da se spremate za binu, da pokažete telo? Šta vas je motivisalo u tom trenutku? Nije lako bilo u to vreme odlučiti se za bodybuilding? Nije. Bavio sam se mnogim sportovima, kao što sam rekao, kad sam počeo priču o dedama i tako dalje. Da. Bio je tu i fudbal, i košarka, i vaterpolo, i veslanje, i ja ne znam čime se nisam bavio. Verujte. I kao što se svima nama sviđa neka devojčica u odeljenju, a voliš da imaš trbušnjake i ovo i ono, ja sam još krenuo u osnovnoj školi, pred kraj osnovne škole, da treniram. Ujka mi je doneo neke tegiće, neke časopise gde sam ja gledao vežbe i krenuo sam u sobi svoj da treniram. I onda sam lagano krenuo u teretane, nije bilo tad puno teretana, krenuo sam u teretane i napravio neki izgled, znate, napredujete tada i to te zaintrigira i u svakom od nas se nalazi taj jedan deo takmičenja, je li tako, nadmetanja. Da. I onda sam krenuo da se spremam za takmičenje i prvi put sam izašao 95. 4. godine sa 18 godina i bio sam 5. I to me malo onako demoralisalo, ali od njih 10, 5. ajde. I onda sam se spremio, vrlo brzo postao prvi, što znaju sve moje kolege iz našeg saveza za bodybuilding i fitness Srbije, koje ovim putem i pozdravljam. I ja sam tada uzeo 8 titula u juniorskoj i seniorskoj kategoriji, u teškoj kategoriji. I naravno predstavljao, što je najlepša stvar, predstavljao sam svoju zemlju mnogo puta. I najlepša stvar za nekog sportistu, to je kad gledamo Noleta i ostale naše i vaterpoliste i sve, da ih ne navodim sad sve, je kada ti svira himna i kada ti se diže državna zastava i stoji ti medalja ovde, ja imam te slike i videozapise, tada ti doživljavaš tu neku ekstazu, kreću ti suze i ti si doneo medalju svoje zemlji uz himnu i to ne može niko da mi oduzme. Znate, to ne može niko da mi oduzme. Koliko ste se spremali, na primjer, za takmičenje? Ste imali trenera? Kako je bilo uopšte doći do informacije, ili tad nije bilo ni interneta? Tad su bile oskudne informacije. Imali smo neke časopise, pa se onda upoznaju šampioni, neki stari, pa onda ide od usta do usta. Sad mnogi od tih šampiona su sada ozbiljni ljudi. Ističu se ta prijateljstva gde jedan drugom prenosite nešto i učiš polako. Nije bilo interneta, znate sami. Nije bilo interneta, ja malo vi, malo ti, ali dobro. Da, nema veze. I stičeš rutinu, vidiš kako tvoje telo funkcioniše. I onda zna se kako idu ugljeni hidrati, proteini i tako dalje i dođe se do pravog cilja. Ali osnova svega je vaša volja i vizualizacija da uspeš. Je li skupo da se takmiči? Mnogo skupo. Da, najskuplja je hrana. Zato sam i krenuo da radim i vrata i da budem lično obezbeđenje i da radim i perionice i sve ostalo, pa onda... Zato što vi morate da pojedete gomilu proteina i hrane uopšteno tokom dana i suplementacije i svega da biste postigli taj izgled. Ne možete vi da imate Ferrarija da mu sipate 5 litara goriva, razumete? Da. Znači, to je suština. Kako izgleda spremanje za takmičenje? Koliko je to u stvari odricanje? Mnogo. Ja mislim da je bodybuilding i fitness da su sportovi sa najvećim odricanjem u svemu. Kada ti gladan moraš da budeš jedno 3 do 6 meseci, zavisi kao kada, ali 3 meseca bar. Kada vežbaš 2 do 3 puta dnevno, sa danom 2 odmora i kada radiš na gladan stomak, kardio i ostali trening, pa onda ideš uveče na još jedan trening, a između tih delova dana, odnosno tih treninga, ti si gladan, jer unošenjem proteina ti unosiš ugljene hidrate i masti svedeš na minimum i onda ostaješ, mozak ti ne dobija dovoljno energije, jer mozak ne može da konvertuje
proteine u energiju, već i dobija isključivo iz prostih šećera, odnosno iz ugljenih hidrata, i onda dolaziš baš u fazu ludila, da kažemo, jedva izdržavaš kraj s krajem. Ja bukvalno sam išao na trening, ležao, kad sam radio na vratima i spremao se za takmičenje, znam da sam spavao u garderobi, pa rekao, zovite me ako bude problem neki. Onda me probude kad je neka tuča, pa se bijemo, pa se vratimo da... To je dodatni trening. Pa se vratim da spavam, da. Da, ali stvarno je tako bilo. A nezgodno je, ja, na primjer, išao sam kada je bilo takmičenje u Jagodini, Jagodina Open, i tu sam vas vidio, tada ste, kada su izlazili na bine, uručivali ste nagrade. Da. I kada izlaze svi momci koji se takmiče i devojke, i to je meni prosto neverovatno kad vidim da kao takvo telo postoji, da bukvalno anatomija, svaki mišić, to su noge. Ja kao da treniram, koliko bi ja morao da se odričem svega da bi došao ne do ćoška te građe. Baš je nezgodno. Jako. Svo to odricanje i sav taj trud i rad ipak dolazi do izražaja tada kad ste vi taj minut, dva na bini. I kad vidite poglede ljudi u vaše telo, znate, onda vidite da ste postigli nešto što retko ko može da postigne. Jer bit čoveka je da se izdvoji. Jeste. To je u našoj biti. A što kada se stoji, to me uvek zanimalo, kada se pokazuju, pa krenu da se laktaju svi. Pa to je kao taj pose down, onda se oni kao laktaju da mi se laktamo, ne oni. Ja sam deo toga. Dobro, da. Da show napraviš malo veći, da pokažeš tada svoje telo u najboljem izdanju. Kakva je novčana nagrada? Je se isplati to? Puno košta? Kakva je zarada na kraju? Novčana nagrada u amaterskom bodybuildingu ne postoji. Ja dajem novčane nagrade i prvi sam počeo to pre još 10 godina kad je Ahile, zato što ja nisam dobijao novac tada i tada sam odvajao novac da bi njima dao suplementaciju, da bi im dao hranarine, da bi im dao da oni mogu da opstanu. Znate šta, jako je teško da ti jedeš takvu vrstu hrane i to da radiš, a da nemaš dovoljno novca za to. Pa smo se onda dobijali na razne načine kako da im pomognemo. I zaista, verujte, nikad dosta. Mnogi postoje koji su nezadovoljni, ali smo se trudili da uvek ljudima damo i davat ćemo još. Davat ćemo uvek našim takmičarima, oni to znaju, ne samo našim, i ostalim takmičarima koji osvoje medalje. I dičim se time. Mnoge kompanije nam pomažu u tome, mnoge kompanije su nam sponzori i pridružuje nam se u toj borbi da promovišemo sport. Kako je došlo do ideje da se otvori prvi Ahilej? Sasvim slučajno. Ja sam sedeo s jednim mojim prijateljem, Saletom, i on iz Brčkog, i došli smo na ideju da bi mogli da otvorimo neku teretanu. I onda smo kontaktirali jednog pokojnog našeg druga Ranka i kao on imao neki lokal, rekao, ajde da nas dvojice sredimo to, da uđemo s pravama i da otvorimo tu teretanu. Kako da je nazovemo? Ja kažem, ja sam čuo da je Ahilej bio Srbin. A stvarno to ima, ako uđu u dubinu, postoje tribali koji su nekad bili na ovim prostorima, to su u stvari Srbi bili prvi. I tu se pominje po genezi da je Ahilej bio tu negde i pošto je on veliki junak antike, ja rekao, ajde Ahilej, on me rekao fascinio, ajde Sale da stavimo Ahilej. I mi stavimo se zove Ahilej, vrlo brzo je Sale odustao od toga, čovjek ima svojih poslova i tako dalje, kaže, brate, ja ne mogu da se bavim ovim, ajde isplatiti mene. Ja ga isplatim na tešku muku, on je bio tolerantan, čekamo i za pare, dao sam mu ja i neki auto, BMW i tako dalje. I onda sam ostao sam tu, plaćajući Ranku kiriju, pa je onda taj lokal otišao u hipoteku, jer je Ranku imao neke dugove prema banci. I kaže, patrijarh Pavle, on i kad ruši, on zida. Gospod. Jasno. I ja otkrijem da je lokal pod hipotekom, rekao, kuku, mene, šta ću sad? Međutim, sreća, Bog me spoji sa jednim mojim velikim prijateljom Mirčetom, divnim čovekom koji mi je tada pomogao, rekao, Sale, ja ću da ti utrčim šta god mogu, iznajmi, evo ti moja 2 lokala.
u Mirjevu iz Zvezdara, dan danas su to kultni Ahileji. Aha, pa da prvenci. Mirče je meni svetla tačka, mi je prvi on tada, što se kaže, dao neki vetar u leđa. I ja sam krenuo, bukvalno nemajući šta ću, premeštam se iz ovog lokala, ovde je banka uzela ovome, ja izdao one sprave, nemam za lavabo. Ajde, kupit ćemo lavabo, ajde, uzet ćemo ovde, ajde, uzet ćemo onde, uzmi što se kaže na ler. I krene da radi izuzetno dobro. I tad krenemo da što se kaže, da se razvijamo i da napredujemo. Kako je radila ta prva teretana? To je uglavnom rizik. Skupo je da se spremi i sve i kao pitanje, hoće mi neko ući. Da, kažu meni svi, pitaju me koji prvi Ahilej. Pa ja kažem, gledaj, prvi je bio na Zvezdari u Igmanskoj, ali se taj premestio u Dimitrija Tucovića, a skoro u isto vreme, u mesec dana je otvoren Ahilej u Dimitrija Tucovića, taj koji je premešten, koji je počeo da radi ekstra, koji dan danas radi, kultni. I taj u Mirjevu, to je Mirjevo 1, pošto sad ima i 2, bit će i 3 sad. I ta dva Ahileja su u stvari pokrenula celu priču, ceo lanac. Onda je krenuo Voždovac i tako dalje i tako dalje. I onda smo se, malo smo se zavozali i napravili 30. Što ovi stalno misle kako, odakle 30 teretana. I ja im pričam, a mogu i da ponovim ponovo. Što stalno govorim. Ljudi ne razumeju da kad vam dolaze prilivi novca, kad zarađujete na više strane, da li vi radite kao novinar sada, ali umeđu vremenu radite promociju ove vode, pa dobijate i taj novac, je li tako? Da. Pa radite, ne znam, snimate neke podcaste i druge, radite neke stvari. I ako vi nemate jasnu viziju gde ćete uložiti taj novac, vi ćete taj novac potrošiti, da li na letovanje, da li na neka kola, da li ovde, da li onda, je li tako? Da, izvuče se. Ali ako imate jasnu viziju, gde sav taj novac dajete? Ja sam kupovao spravu po spravu, iskladištio ih, farbao ih, reparirao ih, polovne, posle kupujemo i nove, i pravio polako pravio brend. To ljudi ne mogu da shvate. Znači, ako hoćeš da izađeš da kupuješ mojete po kafanama i da one prskalice da ti vide i da potrošiš 2-3 hiljade za veče, pa ti onda nećeš napraviti ništa u životu. Mislim, mogu da troše 2-3 hiljade ovi multimilioneri. Da. Ali vam pričamo o ovima kojima nije jasno kako je nastao Ahilej. Onda ja nisam išao da trošim pare na taj način. Imao sam uvijek sam volao da imam jedan dobar auto, to me ispunjavalo. To bukvalno na seci uši, krpi dupe, sam uvek na dođem ti imao uvek neki auto, tada u tim početcima. Najveća satisfakcija mi je bila da vidim plod mog rada. Kada te sprave koje sam ja kupovao, taj gumeni pod, taj crni zid koji ja stavljam u teretanama, antraci, da bude to hardcore. Jer sinonim Ahileja vam je urban hardcore. Znači, on nije totalni hard, a nije ni fancy onaj. To je Dorian Yates, jedan od najvećih šampiona sveta, ako znate ko je. Da. I znaš ko je. Da ulazu u njegovu teretanu i uvek pisao, on je spremom isprisao no pussies. I to je dan danas slogan za sve i jedan od slogana u Ahileju, gde dolaze ljudi raznih kalibara i karaktera, dolaze i rekreativci, i profesionalci, i ovi koji malo više vežbaju, i koji malo manje vežbaju. Svi dolaze u Ahilej. I to nekad kad uđem u pojedini Ahilej i gledam, ja vidim ministra, doktora, policajca, mangupa, profesora i nekog koji samo sedi po kafićima i kladionicama. Svi oni pričaju i smeju se i razmenjuju iskustva o treningu kao, brate, šta ti misliš, šta bi ja mogao ovde, kako dura, jeli, šta misliš, dodam jaja ili ne, jeli, šta misliš da uzmem kreatin ili da ne uzmem. I meni je to super, svi su oni u Ahileju, svi su oni deo Ahileja. Jeste, u teretanama je stvarno dobro društvo. Ja znam kad odem, informišem se za sve, odem da odradim trening, završim sa nekom pričom, sa nečim za posao, upoznam neku ko je programer, čujem neku novu informaciju. Brdo stvari čuješ tu što na primjer u kafinu ne mođeš. To je ta socijalizacija. Da. Znači vi u teretanama, to vam je vi u teretanama stičete tu socijalizaciju. Sam dolazak na pult, razgovor, gde si, brate, šta radiš, znaš ono. Da. I onda tu
tu kreće pa onda svide ti se neka devojka ili devojci se svidi neki dečko, pa popričate malo na traci, pa razumete, tu se stiču i ljubavi i prijateljstva i poslovni, ja imam ljude koji poslovne aranžmane imaju u Ahilejima. Dođe, stoje dvojica, treniraju i pričaju kako će, ne znam, da prave reklame neke i da rade. Ja kažem, Bože, posvetite se treningu, bre, nemojte samo da... nešto kao između pauza u serijama mi pričamo o tome. Tako da je to meni super. Jeste, teretane zamenira sada kafane. Sad je, sve više su teretane pune tih likova koji su interesantni i koji imaju šta da kažu. Nije ih bilo jedno vreme. I ja sećam teretanu baš si morao da ideš da treniraš i da voliš sport i da hoćeš da odradiš. I negde je za teretanu uvek važilo, pogotovo pre, da drže opasni momci. Vi spadate pod tu masu opasnih ljudi u Beogradu? Pa to je ta tuga, što ja stalno kažem, našeg društva i, ne našeg, svakog društva, ali ja pričam konkretno o našem. Zašto ne trpite tuđi uspeh? Zašto vam smeta kad neko uspe? Recite mi zašto. Kaže, dao mu pare, dao mu pare. Ko mi dao pare? Da. Evo, ja bi mnogo para zaradio na opklade, znate? Jel bi smeli to? Odmah. Evo ja sad javni poziv da se kladimo. 5 poligrafa dođu, pošto ja ne znam kako drugačije, koji metod drugi postoji za utvrđivanje istine, nego poligraf. I reku, s pitanjem, vi me pitate, ja odgovaram konkretno na ta pitanja. Da li sam sam napravio, da li mi je neko nešto dao u životu i tako dalje, i stavim u polog, jel tako? Pa 5 poligrafa ne može da laže. Može 1 da bude namešten ili 2, ali 5 ne može. Evo, ja zvanično pristajem na 5, a i više poligrafa. A koja cifra bi bila? Šta treba? Ja imam, zaradio sam pošteno i spreman sam, mogu i da se kladim po raznim osnovama. Znači, nije sporno, zato što ne znam kako da stanemo tome na put. Znate, ne u mom slučaju, nego u raznim slučajima. Pa ljudi kad sedite, ja to stalno ponavljam, daj bre, digni zadnjicu. Uzmi bre, preduzmi nešto u svom životu, to Schwarzenegger kaže. Nemoj sedeti i gledati i razmišljati kako je da Bog da mu crkla krava. Pa mi smo stubovi ovog društva. Privrednici. Mi smo stubovi ovog društva. Mi pravimo, zapošljavamo ljude. Od mene direktno živi 350-400 ljudi. Direktno. To zaposleni. Majstori, oni koji sarađuju. A indirektno, preko 1500 ljudi živi od nas. Zato što popravlja sajle, popravlja kreči, nam stavlja ventilaciju, pa održava tu ventilaciju, menja filtere u ventilaciji. Ne radi vam isti čovjek. Jedan radi klime, jedan radi filtere u ventilaciji. Pa vam onda jedan dolazi da vam otpušava šolje kad vam zapuše, razumete? Da. Mislim, idem u banalnost. Pa vam treba da vam prodaje kancelarijski materijal, pa da vam štampa garderobu. Znači, 1500 saradnika mi imamo, pa hoće da se reklamira kod nas, mi se reklamiramo kod nekog. Znači, to su gomile ljudi koji su se javili, koji svakom je u interesu i bankama i raznim drugim organizacijama, je u interesu da kad tu u tom Ahileju prođe dnevno, fluktuacija se to kaže ljudi, prođe dnevno 2-3 hiljade ljudi, dnevno, ulazaka, i oni vide natpis neke banke ili nekog brenda, je li tako? Znači, oni imaju želju, to je prepoznao, na primjer, Knjaz Miloš kod nas, on se dugi niz godina je uzeo aranžman da se reklamira kod nas i tako dalje, to je srpski brend. I ja volim da radim naročito sa srpskim brendovima, to je ključ. Da. Da mi se dižemo, tako je. Jesu pokušavali kada ste imali taj uspeh i kada ste okrenuli druga, treća, četvrta teretana, je li vam pokucao neko na vrata, jesu vas ucenjivali? Pa da. Jeste imali taj problem da neko hoće reke da vam lupa? Da, sad trenutno prolazim otprilike kroz tu fazu. I sada? Da, više puta sam prolazio i opet kažem, pojedinci, da ne bude generalizacija, pojedinci koristići svoje kontakte žele da naude meni kao i mnogim drugim privrednicima. Na mojoj strani je istina, moji zaposleni, moji saradnici i svi ljudi dobre volje. Znači, uvek vi nailazite na neke ucene, znate. Znaš, Sale, vidi, ovi ti pakuju ovo, ovaj rekao ovo,
ovaj uradio ono, odakle ti taj brod, odakle ti ta kola. Šta odakle mi? Kako se nosite sa tim kad vam neko dođe Pa kaže? ne, ali gledajte, evo ja zaista želim da kažem ovo. Odakle ti legitimno pravo da ti pitaš nekog čoveka kako će da širi svoje poslovanje? Jer negde piše u zakonu da je zabranjeno da kupiš 10 ili 15 prava. Da ćeš da kupiš 1, 2 broda, da radiš promocije na njima ili da ih iznajmljuješ. Kola, dukserice. Je li to zabranjeno zakonom? Naravno, nije. Nigde nije zabranjeno zakonom. Njih boli to što oni nisu pronašli sebe i što žele da nanesu bol drugome i konstruišući stalno priče kafanske, ovakve, onakve i koristeći kontakte i veze gledaju da izreketiraju ljude. Ja sam oko 5-6 puta naišao u životu na pokušaj lupanja reketa, ali to ne klasično, pošto zna kako bi prošao taj koji bi došao na klasičan reket, jer ja nisam baš nešto ne preuveličavam sebe, a nisam sa svojim poznanstvima i kumstvima i prijateljstvima čovek koji može da se podceni. Ja nikog drugog ne podcenjujem. I nego uvek dođe neki emisar koji kao, znaš, želi da ti reši problem. Da. Ja uvek kažem, čekaj, a kakav problem ti meni imaš da rešiš? Pa ne, Sale, samo da ti kažem, znaš, vidi, brate, ovaj ti pakuje ovo. Ko mi pakuje? Pa ajde, nek mi napakuje. Sada, pišem knjigu i neki materijal koji posedujem, gde su razni ljudi probali da na razne načine i uticaje uđu u Ahilej na neki način. Znate, u 5-10%, jer vide čistu priču. A svaku u čistoj priči koja ima nerealne pare, voleo bi da ih tu gurne, pa kao da malo tu ima neku sigurnost i bezbednost. Pa ti onda proturi priču poluucenjivanja i kad vidi da je tvrdo, to je nek mi oproste dame, ko odbijena žena. Znate kako to ide u narodu. I onda krene još više te mrzi, jer si ga odbio, a ja sam odbio, imam to napisano. Odbio sam 10 ponuda, odnosno sad 11. Da uđu u neku lovu kod mene, da mi daju, da oni uđu u 5, 10, 15% i tako dalje. Imamo iz kriminalnih struktura ljude, imamo ljude neke iz biznisa, ovako, imamo čestite ljude i imamo ljude iz politike, koji su preko raznih pritisaka želeli da se ufuraju. Da. Izvijem se što koristim nekad te izraze, ali da bi bilo socijalno prihvatljivo, preciznije i socijalno prihvatljivo svim sferama ljudi. I ovim mlađima, na mlađima svet ostaje. Ali sam se uvek izborio s tim i nadam se da ćemo se izboriti i ovog puta. Znači, uvek se borimo, jer pravda je samo jedna, verujte. I poligraf, što ga pominju mnogi. Hoće neka dođe. Doći će kad dođe i ne može niko s tim da se nosi. Ali će uvek toga biti, da znate. Kako odbijete, na primjer, ljude koji su iz kriminalne strukture i jel se plašite ili, mislim, čim odbijete, ne plašite se, ali... Pa uvek postoji bojazan. Da, postoji taj neki rizik kao kako će se taj neko vratiti ili... Da, ali uvek dolaze emisari. Znate šta su emisari? Da. I zaslanici. Naročito u svetu politike. Jel oni pokvareni, ne pričam da su svi političari pokvareni, daleko bilo, ali oni pokvareni dolaze i daju ti ponude kao bilo bi dobro tu da, znaš, da ti je tu, zato što te onda neće niko maltretirati, znaš, ne treba ti ulazi ova inspekcija ili ona. Što? Šta imam da krijem? Pa znaš, Sale, znaš, brate, 30 teretana kao, tolke sprave, imaš brodove, imaš sanke, imaš, kaže, kola. Znaš, brate, upada to u oči. Kome upada u oči? Pa šta ima Schwarzenegger? Pa šta imaju, da ne pominjem, mnogi šampioni ljudi ovo ono? Će neko da istražuje Noleta i ostale šta imaju i šta su napravili, ne razumem. Druga stvar, ja sav moj novac ulažem u moju firmu. Meni dođu ljudi i iznajmljuju brodove od mene. Što, to zabranjeno? Ne razumem. Je zabranjeno da iznajmiš auto i da mi platiš da ga voziš. A još na njemu piše Ahilej Džip. Ja kažem, znate šta, jeftinija mi cena, moje devojke strašne koje znaju tu da
opasne, to su moje prve saradnice iz, moram da ih pozdravim. I moje menadžere, i generalne menadžere, oni su tu moja udarna pesnica. Znate šta, ako iznajmite auto sa 1000 znakom, mnogo to vam snižava cenu. Čovjek boli ga... Da, jeftinije. Kao da, ako je jeftinije, samo hoće da se pokaže da on ide na poslovni sastanak, da ono ne obraća pažnju. Dosta stranaca dolazi kod nas, trenira i tako dalje. Tako da, dosta ne bojim se ja, što kaže, zlih ljudi i dušmana. Znači, uvek će biti reketa, onog finog, to je najopasniji, taj fini reket. Da, kao kulturni. Kulturni reket i uvek smo se oduprli i uvek ćemo se odupreti zato što, kao što sam već rekao, na mojoj strani su moji zaposleni, moji ljudi saradnici, moji simpatizeri i ljudi Ahilea. Mi nismo politička organizacija, ne pripadamo nikome, podržavamo uvek legitimno izabranu vlast, da li je to sadašnja, buduća, prošla, nije bitno, uvek ćemo podržavati policiju, bezbedonosne strukture, radne organizacije, zdravstvene radnike, tako da ja ne vidim zašto i čega imamo da se plašimo. Mi moramo da rastemo, da se razvijamo i to je moj cilj. Koji je cilj broj teretana? Pa ne postoji granica. Ja uvek navodim šta je naš veliki privrednik rekao, izuzetan čovjek, Miroslav Mišković, koji je napravio imperiju i oko njega je bilo kako je on šta napravio. Čovjek je napravio na mozak, kao i Kole, kao i naši veliki privrednici. Nemojte da ih mrzite. Ljudi, to su stubovi srpskog društva. Oni plaćaju porez, oni zapošljavaju ljude. Oni, kad se pravi neki Sava centar, pa nije to samo kupio ovaj Sava centar, tu dolazi baštovani i električari i repromaterijal i sve. Kako ne shvatate da smo mi stubovi društva, neko veći, neko manji? I ja uvek navodim šta je on rekao, kaže, onog trenutka kad postanete veliki, kad prestanete da ulažete, vi ste mrtvi. Jer tada ti prestaneš svoj razvoj. Ja sam u tom kolu gde ne postoji granica. Znači, kao šta će ti to, znaš, opet kažem, upadaš u oči. Kome, bre, ljudi, upadam u oči? Pa kome upadam u oči? Da li onom korumpiranom koji ne može nikad da ima hile zato što je sve pare skolometo na foru, pa onda nema kako da ih plasira i kupi auto koji drži u garaži jer ne sme da ga vozi. Ja znam, samo neću o tome javno da pričam, pa jedno 20 ljudi koji imaju skupe automobile, drže ih u garažima ili na drugo ime, kupila mu tetka, sestra ili neko koja ima penziju i platu i ima M3 ili G klasu ili... Pa ja njih pitam, a šta će tebi to kad ne smeš da pokažeš? To ko lepa žena koju držiš u kući. Da, zaključala, da. Šta će tebi to? Ja smem da pokažem. Zato što sam ja to zaradio. Zato što sam ja platio porez na to. Zato što ja organizujem takmičenje. Zato što ja dajem nagrade tim takmičarima. Zato što imam 110.000 ljudi. Zato što pomažem svima. Zato što Zoki sutra kaže, Sale, uvek ću ti biti rado viđen gost svugde, direktor Zvečanske i direktor škole za posebne potrebe. Ko se, bre, od njih seti da uzme da kupi krevetiće ili poklone za novu godinu ili klime kad im fale? Sale se seti. Vaša dela su vidljiva? Sale se seti. To ću da vam poručim. I još neki ljudi. Idite da vidite tu decu. Nemojte da trošite na prskalice, naročito ovima korumpiranima, da poručim. Ne dobrima, nego korumpiranima. Idite da vidite decu, idite kupite posteljine koje ja kupujem za tu decu. Imam fakture za to. Jasno. Paketiće. Znate osmehe, kad vidite 200-300 klinaca, imam te slike, fotografije, kad vide paketiće, tu imaju igračkice, imaju sve živo, pa mi odemo pa im damo. Da vidite vi tu sreću. Zato smo mi najjači. I zato ćete nas uvek mrziti. I zašto? Zato što đavo nikad ne spava. Nikad. Nikada ne spava, ali tu su sa leve i desne strane anđeli koji vas uvek čuvaju i onaj gore koji zna šta je pravda. I zato se ja nikoga ne bojim. Nikoga. Samo Boga. Sad negde kad smo kod tog straha i kod toga da su pokušavali da vam lupaju reket, koliko vam je pomoglo to što ste
tih 90-ih i tog nekog vremena radili i kao obezbeđenje i bili ste prijatelj sa Šljukom koji je bio zvezdarski klan, šef svega. Koliko vam je to pomoglo da nekog izgradite imidž i neku sliku o sebi da ne mogu tek tako da vam priđu? Kao da ste se spremali za ovo danas što ćete imati. Tako je. Pa znate kako, znate kako, značajno poznanstvo, sad kad pominjete Sredoja, je i moj kum Srđan Adžemović Adžim, koji je, hvala Bogu, živ i zdrav danas i koji je bio meni oslonac u životu za mnoge stvari. Nažalost, Sredoje je poginuo. Oni su mi utkali neke stvari koje, ne bih sad koristio te termine, koje nemaju mnogi ovi na penkalu, što ih ja zovem. A to su, ne mogu da kažem šta sada, koja moraš da imaš herc, srce i da će uvek biti udari. Sada u tom svetu ja nikad nisam imao, ja znao bi kako da se razračunam, ali od kad je Ahilej nastao, čak i kad sam imao autoperionice, postao je vid neki reketa i pod reketom podrazumevam i uzimanje udela u firmi. Me razumete što ću da vam kažem? Ja bih voleo da bude sve iznešeno što kažem, da nema sečenja i tako dalje. Ne. Suština je što u svakoj vlasti, u bivšoj, sadašnjoj i budućoj, uvek će biti dobri i zli ljudi. Zli ljudi i neostvareni ljudi i ljudi koji ne žele da grade Srbiju kao što rade dobri ljudi, da ih ne navodim, Srbija se mnogo izgradila, mnogo napredovala, to je evidentno, ali uvek postoje i zli ljudi koji žele da vam smeste. I onda oni, kao što sam već na perfidan način koriste državne strukture, pokvarene policajce, pokvarene poreske inspektore, pokvarene i u sportu isto. Bilo bi dobro, vidi Sale, daj tamo i vidi da ti kažem nešto, nećeš imati nikakav problem. Ja opet ponavljam, s kim bre da imam problem? Zašto da imam problem? Pa šta ja to radim što zakon ne dozvoljava? Ma znaš, bolje preventive radi. I sad ja bijem tu bitku. Uvek i uvek ću je biti. Sad malo će se smiriti pa će opet biti. Znači, ali naglašavam, samo sa određenim pokvarenim ljudima koji kvare sliku lepe i dobre Srbije. Ali ja se neću predati. Zato što postoje dobri i loši političari. Zato što postoje dobri i loši doktori. Zato što postoje dobri i loši policajci. Zato što postoje dobri i loši mangupi. Zato što postoje dobre i loše sudije. Znači, uvek postoji i dobro i zlo. I ja ću se uvek sa mojim bratom, mojom ženom, mojim sinom i svim ostalima koji žive od Ahileja boriti da se oduprem tima koji prave neke priče i prave spinove i prave svoje lične ratove, želeći da uključe mene u to. I ja sam uvek po strani i uvek želim da se isključim i da podržim samo napredak Srbije. Jer mi imamo, ljudi, lepe puteve, mi imamo bolnice, mi imamo, ja ne mogu zaposlenog da nađem. Jer znate vi da ja ne mogu, da ne možeš zaposlenog da nađeš. Šta će neko kaže, ma da plaćaš malo, ma da ovo, ma da ono. Ma nije zato. Ljudi rade, imaju mnogo posla. Ti ne možeš da nađeš čoveka da radi, otima se, bukvalno, to treba Srbiji. I to je Srbija postala. Ali uvek postoje i oni zli koji gledaju uspeh Srbije. I gledaju ove što rade dobro, kao, ma daj što da se ja tu malo ne ogrebem. Ili da podmetne mnogo. Pa druže, nećete se ogrebati od mene. Od mene se nećete ogrebati. Ja sam se, mogu reći, dovoljno namazao u životu, da uvek imam odbranu za sve i da imam uvek prave ljude u sebi. A šta se onda dešavalo između vas i Lepomira Bakića? Negde Lepomir Bakić je dospeo u javnost kako komentariše vas i skoro je bilo kada je počeo da iznosi razne tvrdnje. Sad, šta je tu istina, šta nije istina?
Kakav je vaš odnos? Ja ne bih puno davao značaja tom čoveku. Mislim da je potpuno nonsens pričati više o njemu. Ali poštujući ovu televiziju i vas, izneću par stvari. Prvo, on je bio i gostovo kod vas. Bez cenzure, što on priča cenzura, on je bio gostovo. Mislim da je bila cenzura, ne bi se vidjelo da onako plače i pravi budalu od sebe, ali dobro, to je njegov izbor. Znate šta je suština? Mislim da njemu treba stručna pomoć, zaista to mislim, i želim mu sve najlepše i najbolje u životu. On misli da sam ja njega kao namestio za ovo. Ne, ja sam samo sprečio trgovinu steroidima u mojim teretanama. Jer ne želim da se deca truju steroidima i ne želim da ko hoće od matorih da uzima i drogu i da pije i da... Ma radi pre ti druže šta hoćeš. Ali kad je on prodao mom sinu i njegovim drugarima, pod izgovorom da su to prirodni preparati, kad je on počeo da nudi po teretanama, njegova kriminalna grupa je ozbiljna. I oni su, naravno, hteli na lep način da uđu u najveći lanac teretana. Jel' tako? Da. Čak sam imao ponudu i od nekog njihovih šefova da kao oni uđu, što sam odbio. Sada, oni takođe u nekim strukturama policije i vlasti imaju svoje ljude koje podmićuju, ne bi li diskreditovali Ahile, jer nisu svi uhapšeni, nemojte zaboraviti. Znači, nisu svi uhapšeni. Oni imaju ljude u upravi policije, u raznim, u poreskoj. Znate kako, doneseš 50-100 hiljada evra, svašta se dešava. To što smo pričali, dobri i loši. Dobri i loši, tako je. I oni sad gledaju da diskredituju Ahile sa mnogima drugima. Koristeći političke kontakte i ostale, jer je njima palo. Oni misle da sam ja njih namestio. Bože, sačuvaj, oni su sami sebe namestili. Ja sam samo javno rekao, kao i moj brat i ostali naši saradnici, da ne želimo i ne dozvoljavamo da se prodaju anabolički steroidi u našim teretanama. Znate šta? To je trn u oku. Kao što sam imao na vratima. Sale, šta tebe briga? Pusti da se valja belo. Pa neću da pustim. I ekseri. Ne možete kod mene da radite. I onda mi je tada, sad pravim paralelu, davnih godina došao čovek ozbiljan, mangup, i rekao mi, slušaj Sale, ne mogu više da te štiti. Spreman si da ideš, kako oni kažu, u Argentinu, nije... Za Kanadu. Za Kanadu, tako je. Zato što ne dozvoljavaš da se rade, šta onaj simetrija mrsi, kao ono, idite, skinite ga i to je to. I onda sam se ja povukao iskreno. Tada tih godina, to je bilo, da neko ne protumači drugačije, pre ove vlasti, su oni bili povezani sa strukturama iz policije i vlasti i jednostavno su po beogradskim lokalima htjeli da rasturaju drogu. Uzmite 50 lokala pa vidite koliko može se proda kad pita tamo, jel imaš malo da doneseš, konobar pita ovog iz obezbeđenja, iz obezbeđenja kontroliše sve i da. Da. I uvek imate i dobro i loše obezbeđenje. Ja imam mnogo drugova poštenih koji rade obezbeđenja. Mnogo. I do čega dolazimo? Do toga da mi suštinski imamo uvek dobra i zla, je li tako? Da. I sa Lepomirom je došlo do tog konflikta kada sam ga izbacio iz teretana svojih, on je krenuo da me pljuje i tako dalje, pa nam je neke podcaste, gluposti priča tu. Kaže da sam ja predsjednikova pudlica, policijska pudlica, ne znam čemu to. Ja nisam ničija pudlica, ja samo podržavam napredak Srbije. I ja ne želim da se uopšte mešam u političke stvari. I niti sam imao neke zahteve od poštenih ljudi i ne znam zašto ide ta priča, ali znate kako, on uvek ima pravo da se ljuti jer je u ovom slučaju on ispao, zna se šta. Meni ga je žao, zaista mi ga je žao, jer zna da sam mu bio pružio ruku da dođe u Ahile i da bude deo Ahileja, ali ne možeš da budeš u Ahileju, a da prodaješ steroide ili sutra drogu ili nešto. Znate kako? Kaže, pa kako si ga pustio da bude tu, kako ne znaš ovo ili ono? Pa čekajte, pa ne može direktor neke kompanije da zna šta mu se dešava u 30. delu od te kompanije. Da. Jel predsednik, na primer, da li bivši, sadašnji ili budući kriv što ne zna šta mu se dešava u Požegi tog trenutka? Pa nije taj predsednik vidovit pa da može sve da vidi. Ja sam predsednik u mojoj kompaniji.
Pa ne mogu ja da znam šta mi se dešava tamo. Kada sam ja provalio šta Bakić radi sa svojom grupom i razgranatom strukturom, ja sam ih odmah najurio. I oni sada daju određenim pokvarenim policajcima i ostalim ljudima, ja mnogo volim policiju, da se odmah razumemo, ali pričam da uvek imaš pokvarene, jel tako? Podmićuju ih i daju im pare, ne bi li nešto diskreditovalo Ahilej. I u Poreskoj sam našao informacije da to rade, Ministarstvo finansija, preko svojih ljudi, a to je uvek rade preko 6. struje. Kako? Ovaj negde u Berlinu ili Dubaju, pošto mu je pala roba, ili tako nešto misli da sam ja, on pošalje emisara koji dođe kod Pera kod Mike, Mika kod Žike i on dođe kod tog nekog državnog službenika, ponudi mu pare, ne bi li uzo nešto da uradi Ahileju. Ali ja pratim to. Znam kuda idu jer ne znaju koga ja imam tu blizu. I ne znaju šta ja. I sve pišem, i sve snimam, i sve ako dođe moment za to i bude trebalo, uvek će se objaviti. Hoće to naći u knjizi? Šta? Da, to se nalazi u knjizi. U knjizi neće biti pomenuta sva imena radi zaštita podataka, ali će jasna struktura biti, a moja saznanja su deponovana tamo gde treba. Znači, sva saznanja o tim svim godinama ovih pokušaja preotimanja Ahileja, preotimanja dela Ahileja, moje komunikacije sa određenim ljudima, i svi ti spisi stoje tamo gde treba na više mesta, čak i u mojim video zapisima, pošto ljudi misle da postoji samo pisani trag, kad čovjek nešto radi, ne, postoji i izjave, i to će biti jedna lepa i čitana knjiga koja će se zvati Ahilej. Sve Ahilej. I sve o Ahileju. Ali to je, suština je što taj napredak, oni kažu brzi napredak, ne trpe ljudi, jer smo mnogo bitni, kao, znate. I što je mnogo njih dolazilo, ne bi li nas izreketiralo. A opet kažem, neće onda dođe, kaže, Stale, daj pare, jel će da dobije pesnicu. Razumete? Nego na perfidan način, šaljući razne poruke, inspekcije i tako dalje, gledaju da iskonstruišu priču, ne bi li ti izvukli neke pare. Pa nećete izvući. Nećete. Nikada. Nikada. Ahilej je sam stamen, nepolitička organizacija, sportska organizacija koja se bavi promocijom sporta, zdravog načina života i ishrane, koja se bavi raznim segmentima sportskog života i bavi se društveno korisnim radom i, naravno, zarađuje. Svaka vam čast na tome. Ja sam ispratio koliko vi radite i koliko ste uopšte... U svim sferama ste i pružate mogućnost svima. I kod mene je skoro bio u emisiji momak iz Crne Gore koji je imao saobraćajnu nezgodu sa motorom. On se takmiči u bodybuildingu i on je u kolicima. I ja sam mu rekao, dođi, imaš ovde Ahilej teretane. Jako se odre, pošto njemu je teško da ulazi da se popne na sprat, unose ga i baš je nezgodno. Ja sam mu rekao, dođi ovde, imaš vrhunski Ahilej teretane. On ne dolazi u Sava centar. I nekako sad dok pričate, nekako vidim da i ljudi koji su možda negde zaboravljeni imaju nadu da se pokrenu, da budu u sportu, da neko obrati pažnju na njih. I to je jako bitno. Da, ali je bitno i da oni dolaze besplatno u Ahilej. Stvarno. Svi invalidi imaju besplatnu Ahileju. Zna se put, ima organizacija koju vodi Deja Đurđević, koja je takođe invalid jadna, moja velika prijateljica i veliki humanista. I Deja Đurđević ima organizaciju za invalide i svi koji se prijave da žele da treniraju imaju besplatno svi invalidi u Ahileju. Eto, da znaju. Svi. Samo se prijavite organizaciji, znaju, oni imaju na sajtu tamo, ukucaju i dolaze razni, mislim. Negde, privodim emisiju u kraju, zanima me Marko Bojković. Da. Marko Bojković je momak koji je sportista i zapalio je društvene mreže. Tako je. Zapalio je i protivnike, boga mi, kada ih uhvati, nije im lako. Koliko vam pomogao vašem timu? Mnogo. Marko je jedno čestito dete od čestite porodice, čestitih roditelja, koje je prošlo zajedno sa mojim bratom koji ga je primio kod nas u Ahilej veliku torturu od takođe određenog sloja ljudi koji su želeli da mu lupe reket.
Mi smo ga odbranili i branit ćemo ga uvek. Marko Bojković je bio životno ugrožen. Mi smo obavestili nadležne državne organe o tome, naročito moj brat Ivan Đorđević-Icko, koji je njegov lični trener i smatram da je on jedan od, bukvalno ne jedan od najboljih trener za MMA u regionu. Marko je ozbiljan dasa i dečko koji je ostvario, koji je krenuo od nule i od sirotinje, baš kao i ja, i koji nema nazad. Bio je ucenjen, ne bih pominjao te ljude, ali mislim da je to ostalo iza nas, ali ću samo reći da je bio životno ugrožen i to se nalazi u mojoj knjizi. Ti ljudi su bliski nekim strukturama određenim opštinama i želeli su da ugroze Marka, preteći mu životom. Međutim, bio je napad na njegovu devojku u stanu, kada je Marko izašao sa mojim sinom se druži i kada su izašli u bioskop, posle 20 minuta kad su ispratili da su oni daleko otišli, pokucao je neko na vrata Markovog stana, Markova devojka je otvorila vrata i udarena je pesnicom u glavu i rečeno joj je imaš, pozdravi Marka Bojkovića. Bože sačuvaj. Da, to je prijavljeno u policiju, policija zna za to. Ti ljudi su bili jaki u nekim strukturama policije, ali uvek postoji dobri policajci. Je li tako? Ja sam uvek uz dobre policajce. Tako da smo se oduprli tim ljudima. To je ostalo, nadam se, iza nas. Marko je ikona MMA sporta ovde, mogu reći, kao i još neki momci, zaista, da ih ne pominjem sada, koji su vrhunski iz drugih timova. To su naša braća, to su naši saborci, naši drugovi, koji su uvek uz nas. Sale, jel treba nešto? Nema veze što su suparnički tim. Evo, skoro, kad je počela ova neka frka koju sad trenutno imamo, da ne pominjem, oni su samo rekli, ja imam veliku operaciju na srcu za par dana, treba da mi se uradi bypass. Hitno je. I oni su rekli, Sale, ne sme niko ti pipne ahilej, mi imamo 1 milion pratilaca, 2 miliona, mi smo tu uz tebe uvek, uz Icka, uz sve nas. Tako da to je naša snaga, ti ljudi su naša snaga. Na jedan naš poziv, oni su uvek tu da podrže ahilej, da podrže pravu priču i da podrže prave ljude. To je suština svega. Znači, pravda, napredak Srbije, napredak svih nas, zapošljavanje ljudi, da se pomažemo jedni drugima, da ne mrzimo jedni druge. To je suština svega. Svaka vam čast. Napravili ste neverovatan tim i napravili ste od Ahileja da je nešto neverovatno i kad god se spomene Ahilej bilo gde, svi znaju šta je i ko je i kakve su mogućnosti. Negde za sami kraj, jel imate nešto da kažete, nešto da vas nisam pitao? Imam da kažem da ja, moj brat i moja porodica, koji smo stvarali taj Ahilej, i svi moji zaposleni ljudi dobre volje. Znači, ja volim mnogo moje zaposlene, svi takmičari podržavaju Ahilej, svi korisnici. Nikada nećemo biti na zloj i krivoj strani. Uvek ćemo biti predmet tračeva, predmet zlih namera i predmet nekih struktura koje žele da nam naude, samo zato što smo ispravni, zato što niko ne može da shvati ko je pokvaren kad neko pošteno radi kako napreduje. Ja imam snagu zato što imam mnogo Marka Bojkovića, mnogo Ivana Đorđevića, mnogo drugih ljudi koji su deo naše priče, deo Ahileja, koji žive od toga Ahileja, koji jedu hleb od toga Ahileja. Tako da dobrodošli svi koji ste dušom i telom za zdrav način života, ishrane, za prave ljude, za napredak ove zemlje, a svi oni koji želite loše, vidjet ćete kako ćete proći. Nismo mi baš tikva bez korena. Svaka vam čast. Hvala puno. Lep govor, hvala što ste došli, drago mi da sam vas upoznao i imam samo reči hvale i za vas i za vašu teretanu. Ja sad večeras idem u Ahilej
Ja ću da vam kažem da lajkujete ovu emisiju, ostavite komentar, pijte divnu vodu, Tim Interijer namještaj, talisman Krojač brendova za rasvetu, cveće, natura, dekor firma. Trenirajte, jako je bitno da se izborite za sebe, imate priliku da čujete kako se od nule stvaraju milioni. Pazite se, šibaće vetrovi, ali budite jaki, ja vas ljubim i pozdravljam.